I čas svim ljudi, ja sam Super Dule i dobrodošli u moj novi klip. I snimam klip s Ironom, subscribe na kanal, bacite like, evo ga je. Vidite Irona, sačekaj da ga uhvatim, da ga uhvatim, znaš koliko te brz, koliko brz, koliko brz. Sačekaj, aki. Iron znam da igra, ako niste znali, i znam da igra dobro futbal. Bacite 5 ili 3 lajka ako hoćete u sljedećem klipu. Da Iron pije pivo. Samo da ga stignem, on ovdje ide svuda. Iron moj mali, Irone. Ode on. E, sad čekat ćemo ga dok on ne obavi svoje posle. A do sad, pa ću vam pokažem kako ovdje izgleda. Imamo jelkice, tu imamo ružu, jagodice šumske. Evo je, vidite. Ovdje vidi kako je lepo. Tamo su drva. Mi sad kad ovako dođe, mislim da će Iron doći, znate. Iron će da dođe. Možda bacite like, subscribeujte se. Iron nešto malo ljut. Pošto, ovo mi je prvi klip. Malo pre sam probao i nijednom nisam uspao. A sad se Iron ljutio i pobegao. Pa dobro, nećemo snimati klip sa Ironom dok on ne dođe. Hajde radim nešto drugo. Sad uzem neku lopticu i šupe da se malo, ono, zabavimo. Ono, znate, tako se. Igramo malo fucu. Ono, malo sam će ono da želim da ne dođe Iron. Vidi, možda sad vam pokažem kako Iron igra futbol. Ali dobro, možda sad ne bude baš hteo. Znaš kako je Iron igrao driblome. Evo ga, dolazi. Vidite na pucanje. Evo ga, dolazi. Vidio loptu. I kako se zaleđe. Iron, pas. Ti igraš futbol ili ne igraš, a? Evo ga. Samo hoće nešto vam kaže. Subscribeujte se na kanal, ja sam mali Iron. I pođite da je lag. Znate. I ja vam pokažem kako Iron zna da je. Izminite. Samo na sekund. Još je mali Iron. Ja sam se malo zezala, samo da mi dođe na kameru. Ne, ode on. Daj Iron. Sad će mi dati. Znate, ovaj klip je najposebniji do sada. Možda u nekim od sljedećih klipova igramo Minecraft, a do tada ima još. Znate, ovaj Iron je toliko, toliko možda da sad pokažem kako igra. Ali ga vidite, vidi ga. Jeste ga vidi, ga vidi je. Sad ću ga uhvatim, vidite. Što si mi stavio kapuljaču? Ovo sam ja. Bombre. Radimo neki challenge, evo ove. Da si pušio kapuljaču, da si pušio. Znam sad, kad će ovdje da izađe, ali toga će biti. Čekaj, samo da ga uhvatim. Iron. Kakav je? Vidi ga. Znate, ne može i pući, jer sad nekako ljuč ovdje duva. Možda igramo i Brawl Stars. Ono. Možda je kao. Ono. Ja sam tek počeo igra Minecraft, ono. Ne znam sve fore. A igrat ćemo i Brawl Stars. Pa što ćemo? Evo ga.
može, izvinjeni da nešto sam pokušavao, ali sad ću. To je put! Jaj! Evo ga. Samo malo, brzo, samo malo. E, naš opasan je baš. Reći nešto za YouTube. A ti si poznat ćeš biti na YouTube. Vidi ga, kako mali, prema spreman. Oj, YouTube kanal je najbolji. Subscribeujte se opet. Život ćemo i Minecraft i svašta. E, znate? Hajde sad uhvatim Iron. Kako smo ga zaustavili. Jeste ga vidjeli? Ti si YouTuber. Hajde, hvatamo ga, hvatamo ga. Ja sam YouTuber, nove pe, pa sad. Izbacit ću neke pesme, ako niste znali. I možda da završim ovaj klip. Samo da se pozdravimo s Ironom. Kakav spac. I kaže vam Ćao, moj mali Iron. Kaže vam Ćao. I Iron. I idemo sa sljedećim klipu, vozić, pozić.